poštovana publiko, nadam se da ste uživali prethodnih nekoliko dana kao što su uživali i ovi momci i devojke ovde iza mene. Verujem da je energija koju ste imali vi i koju imaju oni koji su pokazivali ovih par dana možda i rasterala one oblake, ako se sećate, one kiše koja je bila na početku festivala, tako da smo imali sreće da sva četiri dana budu ovako lepa i da smo mogli sve to da uradimo onako kako smo i zamislili. Što se samo festivala tiče, mogu da kažem da smo zaista ispunili ono što smo i planirali. Mi smo se kao Piroćanci pokazali dobrim domaćinima, prihvatili smo širokih ruku ove momke i devojke koji su došli sa raznih strana sveta, pokazali smo svoje gostoprimstvo, naš folklorni ansambal ih je uputio u deo naše tradicije, deo naše igre, deo naše nošnje, a mi smo s druge strane imali prilike da se upoznamo sa ansamblima iz Južne Amerike, iz Srednje Amerike, koji su nam pokazali deo svog repertoara, deo svojih igara, tih nošnji koje su lagane i koje su sasvim drugačije od naših nošnji. Onda ansambal iz Makedonije koji nam je ovako blizak i sa kojima smo se vrlo lako sporazumevali, kao i momci i devojke iz bratske nam Rusije, koji su zaista postigli, čini mi se, savršenstvo kada je ova igra u pitanju. Mogu da kažem da očekujem da i oni odu iz Pirota sa puno prijatnih utisaka, a mi što se pirotskog leta tiče imamo još nekoliko događaja koje bih želao da vam spomenem i da vas pozovem da dođete. U nedelju već imamo moskovsku grupu, znači još jedne Ruse, Perezvon, koji izvode tradicionalnu i duhovnu muziku. To će biti koncert na trgu ispred Doma kulture, početak u 20 sati, znači u nedelju, pozivam da dođete. U ponedeljak već imamo bioskopsku predstavu, pozivamo najmlađe neka dođu i stariji, ulaz je besplatan. 19. imamo koncert tamburaškog orkestra, ženskog tamburaškog orkestra iz Novog Sada, naravno i tu vas pozivamo da dođete ispred Doma kulture, ulaz je besplatan. A na kraju bih se zahvalio svima koji su učestvovali u organizaciji i realizaciji koncerta, svih ovih koncerta tako 4 dana. Bez ovih ljudi koji su okolo, zaista ne bi mogli koncerte da izgledaju ovako kako izgledaju. I na kraju, nažalost, moramo da završimo najznačajniji događaj, kulturni događaj tokom pirotskog leta, tako da ovaj 14. međunarodni folklorni festival proglašavam zatvorenim. Vidimo se naredne godine. Prijetno.